Dobar dan svima, ja sam Dejan Stanković, vi se nalazite na kanalu Herstime-a i hoću da vam kažem nešto vrlo važno. Nažalost, sve veći broj ljudi nam se javlja kojima ili ne može da se pomogne ili jako teško u globalu, da ja ne verujem da tu može da bude neki pozitivan ishod i da se izađe iz problema. Zašto? Zato što nije jedini problem zavisnost od kockanja. Ako to postoji, to se rešava. Ali ako vi paralelno dozvolite da vam ta zavisnost traje godinama, deceniju i porušite druga polja u svom životu, dakle odnos u porodici, porušite svoj ugled na kraju kraja, svoje ambicije, izgubite smisao, izgubite sistem vrednosti i počnete da na neki način patite od kompleksa niže vrednosti. Zašto? Zato što jednostavno počnete da sumnjate u sebe, jer ste sebe slagali 100 puta i 100 puta ste sebi obećavali nešto što niste mogli da ispunite. I jednostavno ulazite u tu neku fazu kada vam je sve jedno. Znači, prestajete da se družite, povlačite se u sebe, smanjujete komunikaciju sa svima i pokušavate da u sopstvenom sistemu koji isključivo pravi haos, da pronađete neko rešenje i da pronađete smisao u besmislu. Kada se nađete u tom nekom besmislu i kada srušite sve oko sebe, jako je teško izgraditi ponovo tu, nazovimo, infrastrukturu koja vam je neophodna da biste, dakle, sprečili dalje propadanje što se tiče kockanja. I zato vas molim, nemojte da se igrate sa sobom, nemojte da čekate da sve probate i da jednostavno onda samo konstatujete da ste u problemu i da eto niste mogli da sami to razrešite i da nema veze, jedan je život i tako dalje. A sada je vikend, šta radite? Jer uživate ili mučite neku svoju muku. Samo da vas podsjetim, siguran sam da mnogi od vas to jako dobro znaju, a ja sad mi palo na pamet. Znate šta je mrak? Mrak je izostanak svetlosti. Vidite kakvi su vaši životi. Da li ima radosti u njima ili jednostavno ste na nekom nivou gde ste prestali da se radujete malim stvarima, zato što je porodica prvo verovala da ćete vi izaći iz problema sa kockanjem. Nakon toga su se nadali da ćete izaći iz problema sa kockanjem. A sada više niti veruju, niti se nadaju. Ne dozvolite da dođete na taj nivo, jer sa tog nivoa se jako teško rešava problem sa kockanjem. Veliki pozdrav!